sad gaženje na mene na Max po portalima i to. Bar me neće zvati više emisije, nadam se ako imaju, ali mislim ne bi me ni iznenadilo da me nazovu. Da me zovu, u stvari nemaju oni, Terzini nisu vidjeli Barbaru Nitića, dok se ja pitam. Ne znam da li da uzimam i da ih demantujem ovako, mislim da ih demantujem ukoliko postoji demant, ukoliko ne postoji, ukoliko je nešto istina, ono nebitno. Ne znam, baš razmišljam situaciju koja da bude. Nemam pojma, brate. Ne, ja neću da tužim Pink, niti da ih pljujem, niti bilo šta drugo. Nemam uopšte potrebe za tim, nego samo ne želim da mislim, ako njima može bude žrtva ljubavnica koja je ugrozila život bebin sa ovim NN monstrumom, onda, brate, okej, nekim bude. Znaš, ako, brate. Tako da, eto, konačno ste dobili odgovor na to da li je ulazim ili ne ulazim, sad vam je valjda jasno. Baš sam htjela postaviti neki klip na YouTube-u da sigurno s Barbarom deblemo i to i da kažem, ovo vam je odgovor na pitanje da li ulazim u reality. Naravno da ne zamisli da ja... Zamislite da ja dođem, brate, i ne znam, na svoj ulazak sam ja naplatila, ali to nema veze s tim. Da, njima sve mogu, naravno, brate, naravno.